U Borskoj narodnoj biblioteci od 18 časova biće predstavljen roman Islednik pisca Dragana Velikića, dobitnika Ninove i Vitalove nagrade za roman godine 2015. i priznanje Petar Kočić. Roman Islednik je roman o majci koji postaje autopoetička ispovest, ali i povest o zemlji i ljudima kojih više nema. Više o ovom događaju naša gošća Vesna Tešović, direktor Narodne biblioteke Bor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo jedna lepa vest za sve ljubitelje knjige, književnosti, dobitnik Ninove nagrade večeras u Borskoj biblioteci. Jeste, i zaista mislim da je to i za naše sugrađane bila dobra vest. Jer činjenica da on dolazi bila je plakatom na vratima Narodne biblioteke Bor obnarodovana, da tako kažem, još pre mesec dana. I bukvalno ni jednog Velikićevog romana u ovom periodu nije bilo na policama knjiga, na policama biblioteke. Biblioteka nije nikad u prilici da kupuje nešto mnogo primjeraka jednog naslova. To su uglavnom uvek dva, nekad i tri primjerka istog naslova. Velikić ima veći broj romana. Tu našim korisnicima je i Via Pula, Jastragan, Hapsni, Severni zid, Danteov trg, Slučaj Bremen, Ruski prozor, za koji on također dobio Ninovu nagradu 2008. godine. Čekajući, znači, da im do ruku stigne roman Islednik, naši sugrađani su se ponovo vratili ovim romanima i to je zaista onako jedna jako pohvalna činjenica kako za rad biblioteke, tako i za, slobodno mogu da kažem, stanje duha naših sugrađana. Eto, zanimljiv roman Islednik. Pa zanimljiv je. Zanimljiv je utoliko što je to jedna onako, reklo bi se, ispovedna autopoetička priča. Glavni junak, saznavši da mu je majka umrla, počinje da preispituje svoje sećanje. Sećanje je tako da je cela ta njegova biografija bila dislocirana po mnogim mestima u nekadašnjoj Jugoslaviji, ali najviše u Puli. I sva ta sećanja jesu neka čudna potraga za preispitivanjem sopstvene ličnosti, za preispitivanje tog života, to jest ljudi koji su činili taj njegov život. Nekako traganje za dubljom suštinom, za pronicanjem stvarnih uzroka, svestan tih posljedica, sad kao zreo čovjek u najboljim godinama, da tako kažem, a praveći tu neku paralelu sopstvenih detinjih sećanja sa onim što vidi, sa čim se sučeljava kad u tu sredinu se vraća kao zreo čovjek. U principu, jedna knjiga koja nema neku doslednu hronološku nit, ona je sa onako mozaičkim sličicama sećanja, na prvi pogled reklo bi se nepovezanih, ali zaista se jako lako čita i vrlo je sugestivna i u celoj toj priči jeste snažan lik majke koji ste vi napomenuli i zbog toga knjiga jeste vrlo emotivna, ali opet emotivna ne na onaj sladunjavi način kako bi neko mogao očekivati, jer u suštini glavni junak se obračunava sa svojom majkom koju zamera taj rigidni, strogi stav, red, rad, disciplina, a u suštini opet na prvi pogled sada obračunavajući se sa takvim stavom i sa uticajem takvog stava na njegovo odrastanje, on u stvari govori sve najpohvalnije za sve one vrednosti koje je ta majka baštinila u sebi, pokušavala da prenese na ljude oko sebe, a kojih u današnjem vremenu nema, koje su se jednostavno pogubile pod poplavom mnogih drugih, da kažem, jeftinih sadržaja. Velikić je, kao što ste rekli, dobitnik dva puta Ninove nagrade, Vitalove nagrade i priznanje Petar Kočić. Jeste, pa znate kako, Velikić je čovjek koji živi od pisanja. On ne radi ni u jednoj instituciji. Njegova zaista, očigledno njegovo generičko opredeljenje je da piše. On živi od pera, ako ne piše knjige, to jest pišući knjige i bruseći ih vremenom, on u suštini piše kolumne. Jednostavno, on je čovjek od reči i ta njegova reč je zaista vrlo stilski, dobro,
izbrušena. Mislim, on je zaista pravi majstor reči i umeća da na jednostavan način, kaže, je vrlo duboke istine, da skrene pažnju na neke pojave. Veliki će čovjek sa vrlo snažnim integritetom, koji ne podleže kakvim pritiscima raznih vrsta. I jako je zanimljiv i kao sagovornik što će naši sugrađani moći večeras da vide, ukoliko se opredele da dođu u biblioteku, a ja ih zaista najtoplije pozivam, bez obzira na tmušovo vreme i na verovatno neku kišicu koja će sipiti, ali to druženje koje smo u mogućnosti da svima njima i nama upriličimo večeras 18 sati, ne treba propustiti i zaista biblioteka je tu u srcu grada, nije daleko. Ono što je pohvalno, što možemo primijetiti, jeste da borska publika prepozna šta je dobro. Ja već 16. godinu radim u biblioteci i da, borska publika prepoznaje. Jedino što publiku čine pojedinci, a čovjek ko čovjek. Mislim, vi nikad ne možete da imate vrlo snažno uverenje, to će biti uspešno. Ljudi su različiti, ljudi imaju različite potrebe, ljudi imaju različite prioritete, ali meni je jako drago što to nije ista publika koja dolazi u biblioteku. Znate, imate recimo neke kuće koje su izgradili svoje prijatelje i oni su, ti isti ljudi su uvek prisutni bilo koji sadržaj daje. Normalno da je Narodna biblioteka Bor ima svoje prijatelje. Ali naši programi koje radimo zaista vidim da privlače pažnju različitih ciljnih grupa, što u stvari nama kazuje da radimo pravu stvar. Jer dolaze zaista različiti ljudi upravo ponukani sadržajem kojim se nudi. I valjda zato i postojimo i to je ono što je dobro. I da, ovaj grad je jedan lep grad, u suštini divnih ljudi, otvorenih ljudi i tako treba i da ostane. A ta njihova otvorenost se to pokazuje i u biblioteci praćenjem svih ovih programa. A Borska narodna biblioteka priprema i sutra jednu prezentaciju za njih. Jeste. To su nam ponudili opet prijatelji biblioteke. Radi se o mladim ljudima koji su prošle godine krenuli putem naših predaka koji su pre 100 godina prešli Albaniju. I s jedne strane to je jedan omaž, zaista stvarni fizički omaž tom kako fizičkom tako i duhovnom naporu koji je se pokazao u tom najelementarnijem i najekstremnijem svom obliku. Kada vi bukvalno tamo po nekom apsolutno strašnom vremenskim uslovima se jedan narod čini egzodus i prelazi ogroman broj kilometara, ne samo ubijan od vremenskih uslova, nego i od fizičkog neprijatelja. Postoje znači danas neki mladi ljudi koji pokušavaju da dokažu da snažeći sopstveno telo mogu da snaže sopstveni duh, imajući za uzore upravo takve. I u petak, znači sutra u 19 sati, naši sugrađani će imati prilike da upoznaju neke mlade ljude koji su, sad mi pada na pamet, padaju mi na pamet stihovi Milana Rakića i onoga, znači neki mladi ljudi koji su dostojni istorije naše i koje nije uhvatila zapadnjačka reka i čije se duše opasnosti ne plaše, jel? Tako da da, oni jesu svi planinari, oni su svi zaista u punoj kondiciji, ali lepo je to što te poduhvate, to jest taj poduhvat kog su se prihvatili, stavili su nekako u službu bukvalno čuvanja uspomene na neke strašne dane, ali na neke divne ljude. I u suštini taj poduhvat zaista jeste najvredniji upravo kao pokazatelj onoga šta sve čovjek može da izdrži i kakva snaga u pojedincu postoji, a koje u ogromnom slučaju nije svestan da ima. Borska biblioteka se eto trudi i prethodnih dana bilo je dosta događaja interesantnih. Radimo stvarno različite stvari. Najznačajnija stvar tokom prošle nedelje bilo je gostovanje Dubravke Stojanović, profesorke na katedri za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu.
njena priča zaista zanimljiva i intrigantna je upravo o tome kako ne postoji jedna istorija, kako ne postoji jedna istina i kako upravo svaki događaj najcelishodnije je posmatrati iz različitih uglova kako bi se onome ko čita tako prezentovanu činjenicu pružila mogućnost da razmišlja, da ga pobudi na razmišljanje i slobodno zaključivanje. Znači, bez onih utilitarnih recepata, dogmatske norme, znate, život nije hemijska formula koja jeste takva kako jeste i naravno naučiš je na pamet. Život treba posmatrati iz različitih ćoškova i truditi se da s obzirom na sliku koja ti se pruža izvučeš maksimalno šta možeš. Ljudi mogu različito. E, upravo priča Dubravke Stojanović je bila u kontekstu toga da udžbenici koji se prave, znate, dete zato jeste dete što je najpodložnije svim mogućim uticajima i što tad najbolje možeš da oblikuješ njegovu svest i na kraju krajeva njegovu individu za život koji mu predstoji. Da svaki pristup u učenju mora biti razglobljen na različite vizure koje će ponukati tog malog čoveka da zaključuje sam. A u suštini posao dobrog profesora jeste samo da to prilagodi na najbolji mogući način. Dubravka inače to radi u Beogradu sa profesorima, ali Beograd je veliki, jako mnogo profesora istorije ima, ona ima radionice s njima. Te radionice su zaista čudesno zanimljive i jako korisne. Znajući da ovdje u gradu ona mi ne možemo, mislim, bilo bi stvarno smešno da dođe, mislim, nije smešno daleko bilo, ali nefunkcionalno s obzirom na uložena sredstva. Onda smo se dogovorili da to oblikuje kao predavanje za širu publiku. I ona je to jako dobro uradila i bila je svima zanimljiva. Tu je bilo i mladih ljudi koji spremaju maturske radove iz istorije, bilo je ljudi raznih godišta i generacija i svima je njena priča bila zaista zanimljiva i ono što je meni jako drago, to je što su naši sugrađani učestvovali u razgovoru. Jer Dubravka je imala neku svoju priču od nekih malo više od pola sata, a onda smo još narednih 20 minuta razgovarali. Ne zato što je neko od nas bibliotekara moderirao razgovor sa Dubravkom, nego zato što su ljudi koji su došli da je slušaju imali šta da pitaju. I to je ono najbolje. Šta je nešto nas očekuje naredne nedelje? U toku naredne nedelje ja bih zaista istakla kraj naredne nedelje i dolazak u naš grad vizualne umetnice Bojane Lukić. To je program trodnevni i to je nešto što je podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije, tako da je u stvari gostovanje Bojane Lukić posljedica projekta Moja planeta kojim je biblioteka aplicirala kod ministarstva. Njeno gostovanje ima za svoj cilj realizaciju dve radionice sa decom i onog trećeg dana bit će izložba nastalih radova, a opet sve je to spakovano kroz želju da se osmisli i u praktičnom smislu osmisli ta sprega postoji između književnosti kao umetničkog dela i onog likovnog umetničkog dela. Glavni motiv je Mali princ Egziperijev i sva deca koja budu dolazila u radionice, to su moje koleginice već osmislile, zajedno sa Bojanom kao radioničarskim duhom i moderatorom, pravit će svoju planetu, a onda u subotu 2. aprila bit će otvorena izložba njihovih radova. Taj 2. april je Svjetski dan književnosti za decu, tako da smo ceo taj program podveli na neki način pod tu priču, mada opet oni koji prate rad Narodne biblioteke Bor znaju da mi vodimo računa i o tim nekim markantnim datumima u toku godine, ali u principu ne vezujemo se čvrsto za njih jer se trudimo da radimo programe najrazličitije vrste koje bukvalno mogu da pobude različite interesovanja. A činjenica je da su opet, vraćam se na onu malopređašnju priču,
zaista ti mladi ljudi, najotvorenije guma i sa njima je zaista najlepše raditi. Rezultati tog zajedničkog rada sa decom mogu zaista da budu čudesno lepi, iznenađujući i krajnje korisni kako za tu decu koju učestvuju u radionici, tako i za sve nas koji to posmatramo, jer nam jesu dobar pokazatelj šta treba da radimo dalje, gde treba nešto promeniti, poboljšati i sl. Borska narodna biblioteka često organizuje radionice za decu i na taj način budi tu njihovu kreativnost. Upravo tako. Došli smo do zaključka odavno da je normalno, s obzirom da je dete dete, igra taj čudesni motivacioni energetski deo i kroz igru koleginice koje rade na dečijem odeljenju, Vesna i Maja, upravo deci približavaju svet knjige. Da, knjiga je uvek u fokusu, ona je apsolutno primarna u toj priči, ali put kako stići do knjige jeste ono što moje koleginice zaista vrlo, vrlo vešto osmišljavaju i to je zaista na ponos i ovoga grada kakvo dečije odeljenje ima. Na kraju krajeva da je to pravi pogodak pokazuje broj korisnika dečijeg odeljenja koji je zaista porastao za 30% u odnosu na prethodne godine. To ne znači da je prošle godine rađeno mnogo bolje nego ranijih. Ne. To samo znači da je jedan dugogodišnji predani rad i dobar rad pokazao sad svoj rezultat. Jer svih ranijih godina nama se pomalo povećavalo broj članova da bi prošle godine mi prešli sad otprilike skoro da imamo isto članova na dečijem kao na odraslima. I to je jako, jako dobro. Vesna, evo, hoćemo na kraju razgovora još jednom da ponovimo i da pozovemo naše gledaoce. Šta ih očekuje danas i sutra? Sve u svemu, dobro nam došli večeras. Dragan Velikić predstavlja svoj roman Islednik. To je jedna priča koja je jako bliska svima onima koji baštine tako neke godine poput mene, kojima je vrlo snažno sećanje na odrastanje u onoj Jugoslaviji, na sistem vrednosti koji je postojao, na uticaj porodice, na uticaj kakav komšiluk zna da ima na jednog pojedinca i sve to tako razglobljeno do vremena sadašnjih sa svim onim vrednostima koje u čoveku takvo odrastanje uspeva da usadi. Zanimljiv sagovornik, dobar roman. Roman će uvek da ih čeka u Narodnoj biblioteci Bor, ali Dragan Veliki će samo večera sa nama i zaista mislim da treba zbog toga da dođu. A sutra mladi ljudi koji su sledstveno našim istorijskim korenima i nekakvim primerima prošle godine napravili isti poduhvat, govore o sopstvenim iskustvima, o iskušenjima koja su doživeli. Tako da je to jedna potpuno drugačija priča, ali verujem opet jako, jako zanimljiva. Nama još ostaje da vam se zahvalimo što ste izdvojili vreme da budete gost Budilice televizije Bor. Hvala vam lepo.